Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo voćnu tortu sa jagodom i bananom. Ostanite do kraja da vidite šta je sve potrebno za ovu tortu. Dobar vam dan. Evo, ovo je kanal Bakine kuhinje. I danas ćemo napraviti jednu lepu svečanu tortu. Biće to torta sa tuskim keksom. E sad, sve ovo što vidite, nećete vidjeti na internetu, ovaj sastav nećete vidjeti, to je sad, sam ja sve ću sad to lijepo iskombinovati, pa ako sad nešto i propustim, ovaj naknadno ću dodati, ali i naknadno ćemo dodati naziv ove lijepe sočne torte sa voćem. Da vidimo šta će nam sve biti potrebno, šta sam ja ovdje se spremila, možda tu nešto još u toku spremanja ubacim, obično ja to nešto i zaboravim, ali evo sad ovo što sam postavila pa ću reći. Biće nam potrebno 1 litar mlijeka, zatim šećer. Šećer sve po ukusu, zatim odozgo ćemo staviti šlaga. Evo ja sam spremila 300 grama, sad ne znam koliko će otići. 4 pudinga. 4 pudinga, 1 puding je 40 grama. E, tako da se znači ravnate. Jedan mrevi šećer, možda upotrebimo i čokoladu, vidit ću, a možda nam neće ni trebati. Zatim treba nam malo mlevenih oraha ili lešnika. Banane. Banane ćemo, nadam se, upotrebiti. Zatim ovog turskog keksa. Ovo pakovanje je jedno. Evo sad ću da nađem. Nadam se da to negdje ima 300 grama, znači 600 grama toga keksa. I sam rekla jedan margarin ili puter, možete i bilo šta. I evo malo jagoda i to onih prvih. Prilično skupe, ali kad je u pitanju ovako jedna lepa, vredna i svečana torta, zašto ne bi i uzeli. Eto, to je otprilike sve, vidit ćemo, kaže, možda nešto još dodam. Ja ću u samom filmu navesti sastojke koje idu, a imat ćete i tekst ispod samog videa, pa kliknite, idite na sajt, na blog i pogledajte tekstovni deo. Pa idemo, dragi moji, da ovo sve sad napravimo. Malo torta zahtevna, zato što, eto, ja s čim tu ima filova, onda je to za mene zahtjev. Evo, ja ću sad prvo popiti ovu moju kaficu i onda krećem sa radom. Najprije ćemo staviti mlijeko da nam se skuva, dodat ćemo u njega šećer onoliko koliko želimo. Ja ću staviti jedno 4 kašike i zakuvat ćemo puding i ostavit ćemo puding da nam se prohladi. Za to vrijeme ćemo umutiti maslac ili margarin. Opet možete malo samleti ili prah šećer dodati u to i dobro izmiksati i onda ćemo to spojiti sa pudingom. A onda krećemo dalje. Pa ostanite i dalje sa bakom da vidite kako će to baka da napravi. Biće to zaista sjajno. Vidjet ćete. Aha, aha. Uvijek kad sipate mlijeko, stavite malo vode, vrlo malo, nekoliko kašika u šetku da mlijeko ne bi zagorelo. Evo, nećemo sve, ostavit ćemo malo da bi rastvorili puding. Sad ćemo staviti šećer, jedno 4 kašike. I u to ćemo staviti jedan vanilin šećer. Idemo sa tim šporet. Da nam provri. Podneću ga sad na plin. I sad nekoliko ne budem pazio, on je tako slatko da mi popiti. Ali moram da budem. Deka mi je opet se negdje smucao. A da, otišao da kupi nešto u radnju. Više. Zaista, ne mogu da kontrolišim i sebi kao i njega. On je siroma, spoljni momak, sve što treba. Ajde, dejka, ajde.
Jo, deke, zaboravila sam ovo. Idi, molim te, kupi mi, ili u gradu, ja zovem onda. E, znaš šta sam zaboravila? Kupi mi to i to. On kaže, dobro. I tamo prođe 5 minuta, ja sad ajde, skoskala sam da vidim šta mi sve ide u recept i vidim da sam opet nešto zaboravila. Deka, a, i znaš šta? Šta si sad zaboravila? Ja kažem, pa je, kupi mi to i to. Dobro, okej, nema problema. I tako, moj dekica, on, siroma je spoljni momak, moj ekonom. I, ovaj, bez njega zaista ne bi mogla. Ali, udruženim snagama smo jači. Sad smo maslo sumutili. I sad ćemo polako da dodajemo njega. Ovaj puding koji smo prohladili. Evo sad smo izjednačili, znači onaj puding što smo skuvali i maslac ili margarin, već šta, ovaj, šta ste stavili. I to ćemo podeliti sad na dva dela. U ovaj jedan deo ćemo staviti orahe. Stavit ćemo prvo 5 kašika. Još možemo neko. Evo 6, 7, 8. Eto. 8 kašika oraha. Znači, dobro ćemo izmiješati. Tu sad možemo dodati neku aromu. Sad nešto razmišljam da ne bude sve na vanilicu. Može se dodati, na primjer, aroma ruma. Šta mislim? Znači, malo ćemo staviti ruma, ja volim ovaj miris ruma, vi možete bilo šta od ekstrata, može čokolada, može jagoda, može, eto šta god želite. Evo sad smo dobili 2 vrste fila i sad možemo da krenemo sa slaganjem naše kekse. Napominjem da ovaj keks nije potrebno topiti. On je strašno mekan, odnosno strašno lepo upija. Potrebno je ovakvu tortu napraviti samo jedan dan ranije. Jedan ili dva dana ranije. Dva dana još bolje. Vidjet ćete kako se to, kako ona fino upije. Divan je tako barušas, tako je kao pena. Odličan je. Malo pravi red samo dok se prekrije keks, poslije to fino ide.
još jednu deka, daj. Još jednu bananicu. Eto, možeš tu, ha? Da stavimo ovdje u sredinu. Kad je val, nek je val. Da nam bude lijepa, bogata. Prava voćna. E, sad kad smo stavili to, sad ćemo oduzgo, znači da stavimo joj normalno šlag i da je fino ovaj obučemo, što kaže bijelu lepu haljinu. Biće jako bogata, znači voćna, baš prava, sa prvim. I jako tamo. Dobrodošli u bakinu. Je torta na stolu. Morala stojati bar jedan dan, pa ovaj, ćemo je probati. I sad, ostavit ćemo je mi zbog toga jedno dva sata u frižderu zamrzivaču, pa ćemo je onda ovaj, rasteći da vidite presjek, ali je ne bi probali zbog toga što je sad danas veliki petak i danas se u bakinoj kući posti, pa znači nećemo izvršiti tu probu, odnosno degustaciju. Eto, sigurno sam da će vam se torta dopasti, da ćete je napraviti, pa ako je napravite, a vi ovaj, pošaljite baki sliku na Facebook stranici Bakina kuhnja, domaći i video recept. Ispod ovog videa naći ćete ovaj, dva linka kod bake u gostima blogspot.com i mladostimoja.com. Pa kliknite na taj link i pogledajte tekst ukoliko vam nešto nije bilo jasno oko ove torte. Ako se niste prijavili, ja vi se prijavite blago meni. Imate sa desne strane mali pravougaočić crveni, kliknite na njega, prijava, subscribe i sutra ujutru ćete već biti obavešteni koji novi recept je baka objavila. Recept pogledajte od početka do kraja, nemojte ništa preskakati i tako ćete znati napraviti ovu divnu tortu. Eto, do sutra, baka vas puno pozdravlja, želim vam puno sreće, zdravlja i budite mi srećni, zdravi i veseli. Delite vašim prijateljima osmehe i učinite ih srećnim. Ljubim vas odavde do neba, do zvijezda i zna se, do Boga.